Hvala. Ja verujem da se svi u ovoj sali sećaju, tj. nadam se, a sigurna sam da se građanke i građani Srbije sećaju da smo mi nešto manje od pre godinu dana birali ovde Vladu i tu Vladu i negde i strukturu ministarstava predlagala je ista ova većinska ekipa, da tako kažem, odnosno većinska stranka zajedno sa svojim koalicionim partnerima. Ono što je negde ostalo nejasno jeste šta se to promenilo u proteklih godinu dana, te ste vi došli do zaključka i predlagač i svi potpisnici zajedno sa predlagačem da su nam neophodna dva nova ministarstva. Pa ste nam dali ovde neka obrazloženja i mene stvarno ta obrazloženja fasciniraju evo već godinu dana i kada je reč o hitnosti postupaka i o donošenju zakona, ona su u najblažu ruku rečeno nedovoljna i prilično laička. I evo ovde recimo za Ministarstvo zaštite životne sredine kaže predlaže se imajući u vidu značaj koji očuvanje i zaštita životne sredine imaju kada je u pitanju kvalitet života građana i njihovo zdravlje. Zar kvalitet života građana i njihovo zdravlje nije trebalo unapređivati i pre godinu dana? To ste mogli da pitate ako ste nekada razgovarali sa ljudima koji žive u Pančevu ili Boru, a u proteklom periodu i sa stanovnicima Vinče, Palilule, Voždovca, Zvezdare koji se suočavaju sa isparavanjima sa deponije u Vinči i udišu izuzetno toksične materije. Takođe, ovde imamo obrazloženje i za osnivanje Ministarstva za evropske integracije i kaže predlaže se usled značajno većih obaveza i obima poslova u procesu pridruživanja Evropskoj uniji u odnosu na ranije postojeći. Ja nešto nisam primetila da se rapidno približavamo procesu evropskih integracija, niti da se otvaraju nekom munjevitom brzinom poglavlja, a i ona poglavlja koja su otvorena i resori koji se tiču tih poglavlja nisam primetila da se neki značajan napredak dešava. Jedino što smo uočili zapravo jeste da se povećao ucenjivački potencijal koalicionog partnera i mi negde zaključujemo da i formiranje ova dva ministarstva zapravo i potiče iz toga da se ti apetiti zadovolje. Takođe, vrlo precizno se ovde definiše šta je u čijem posedu, pa se tako u predlogu za izmenu delokruga Ministarstva privrede sve ono što se odnosi na sva javna preduzeća izuzima kada je reč o preduzećima koja se bave električnom energijom, odnosno prirodnim gasom. Interesantno je da niko nije primetio da postoji potreba za Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, zašto recimo Pokret Dosta je bilo smatra da jeste. I mi imamo situaciju da recimo nacionalni saveti nacionalnih manjinskih zajednica su prepušteni sami sebi, da izgledaju otprilike kao neke privatna vlasništva gde jedna osoba ili nekoliko osoba raspolaže budžetima tih nacionalnih saveta, a pripadnici tih manjina najčešće ni ne znaju čemu služe ti projekti, kakvi su ciljevi, ishodi i prilikom realizacije tih projekata na koje se novac troši. Takođe i ugrožene grupe koje su prepuštene, nažalost, Ministarstvu rada u ovom sastavu i mi imamo situaciju da i dalje i u izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije trpimo velike kritike kada je reč o položaju u kom se nalaze ljudi koji žive u ustanovama što socijalne, što zdravstvene zaštite. Ti ljudi maltene trpe torturu i nekako mi smatramo da naravno ova dva ministarstva verovatno jesu važna, ali da je daleko važnije Ministarstvo za ljudska i manjinska prava. I na kraju, zaista cenim da je potpuno cinično to što ste u obrazloženju naveli da nisu potrebna dodatna budžetska sredstva za postojanje ova dva ministarstva i recimo pravdate Ministarstvo za evropske integracije tako što će se Kancelarija za evropske integracije pretvoriti u ministarstvo. Ja sam gledala organizacionu šemu te kancelarije, tamo ne postoji ministar, ne postoje pomoćnici ministra, ne postoji državni sekretar i tako dalje i moje pitanje je da li ćemo se mi suočiti uskoro sa rebalansom budžeta ovde u Skupštini Republike Srbije, budući da u budžetu za 2017. ova dva ministarstva nisu predviđena. Hvala.